U periodu raspada Jugoslavije rizikovao je život izvlačeći izbeglice, ranjenike i vojsku iz zemlje koja je gorela u građanskom ratu. Leteo je u teškim uslovima i po 14 puta dnevno, dok su avionima defilovali likovi koji su godinama kasnije uticali na sudbinu naše zemlje. Kada se završio rat na prostoru bivše države i JAT ponovo stao na noge, 1999. godine NATO je započeo bombardovanje Jugoslavije. Bilo je pitanje vremena kada će bombe pasti na aerodrom u Beogradu. Tada je ponovo rizikovao sopstveni život i sa nekoliko hrabrih kolega u novom ratu spašavao je svoju drugu porodicu, onu u kojoj je proveo 4 decenije svog života, JAT-ovu flotu. Nakon promene režima 5. oktobra, zbog navodne odanosti Slobodanu Miloševiću, našao se na udaru novih vlasti. Jedan je od najboljih srpskih pilota, bez obzira na pritiske i pokušaje degradiranja, postao je legenda srpske avijacije. Ovu emisiju počinjemo njegovim citatom. Neću zaboraviti scenu sa Banjalučkog aerodroma, gde su određeni srpski heroji pljačkali. Došao sam u situaciju da potegnem pištolj na jednog našeg čoveka, Srbina, koji je pljačkao muslimana i tukao ga kundakom, iako su pored njega bili i njegova žena i 3 dece. Hteo je da mu otme novac. Nagledao sam se strašnih, jezivih scena. Dece koje su ostala bez roditelja, žena koje su ostale same sa decom. Poštovani gledaoci, moj večerašnji gost je Stevan Ignjatović, pilot. Gospodine Ignjatoviću, dobroveče. Dobroveče. Da li sam rekla ispravno pilot ili pilot u penziji? Da li vi ostajete pilot umom i dušom do kraja života? Umom, dušom i telom. Ja jesam u penziji, ali i dalje letim samo ove male sportske avione. Gospodine Ignjatoviću, u svojoj uvodnoj najavi sam citirala jednu vašu izjavu koja onako zaista ostavlja dubok utisak na sve nas. Kako se sećate tog dana kada ste videli tu scenu, kada ste vi, neko ko je 40 godina pilot, bili u situaciji da potegnete oružje da biste na taj način spasili čoveka koji je bio maltretiran i tučen pred svojom porodicom od strane srpskog vojnika? Da vam kažem, ne zamerite. Uspomene su teške. Bilo je surovo kad gledate da neko u ime srpstva odlazi da ratuje, ali ne da brani srpstvo, nego da pljačka, da ubija nedužne i da se vraća nazad kao pobednik ili milioner ili uspešan privrednik posle svega toga. Bilo je surovo gledati one beogradske lopove tadašnje kako uzimaju i otimaju Mercedese i savremene automobile tog doba i voze ka Beogradu. Bilo je surovo gledati da u avion, gde može mnogo ljudi još da stane i raznog tereta vojnog, se ubacuju u automati za kockanje koji se prenose u Beograd. Bilo je surovo gledati tadašnje rukovodioce koji sa ogromnim koferima svakodnevno putuju na relaciji Banja Luka-Beograd. I najsuroviji od svega toga je bilo gledati kako su svi oni imali papire tadašnje vlasti i odgovornih ljudi sa raznim potpisima i pečatima koje im daju neograničene ovlašćenja. Gospodine Ignjatoviću, vi ste suštinski bili jedan od prvih svedoka šta se dešava u Sloveniji pre početka rata. Boravili ste u Ljubljani i prvi ste videli početak šverca naoružanja za slovenačku vojsku odvojenu od Jugoslovenske narodne armije. To je bilo jednoga jutra. Rano sam sleteo iz Beograda sa ciljem da nastavim dalje. Primetio sam neke čudne aktivnosti na aerodromu se dešavaju. I u jednom trenutku, sećam se vremena, to je bilo negde oko 7:20 ujutru, gledam kako ruski Tupoljev 154, ali ukrajinskih oznaka, kako ja rekao, davnih dana, preko brda sleće pravo na aerodrom. Brnik odlazi, parkira se na platformu koja je predviđena za kargo avion,
otvara svoja bagažna vrata i odatle se iznose topovi, mitraljezi, minobacači koji se odmah postavljaju oko aerodroma i na samom aerodromu. Vi ste se usudili da u tom trenutku to fotografišete. Na kraju su vam te fotografije sačuvale ne samo slobodu, već i život. Mogu reći, jer kada su slovenački piloti pobegli sa aerodroma sa svojim avionima, ja u neku ruku ostao delimično zarobljen, ali uz pomoć jednog momka koji je radio za JAT, sklonio je sve one prepreke koje su bile oko aviona, tako da sam ja uspeo da bezbedno izađem na pistu. Želeli su da vas zadrže, Absolutno. Da ne dozvole da se avionom napustite Sloveniju? Da. Hteli su da me zadrže, to je definitivno, da zarobe taj avion i mene zajedno sa posadom. Ja sam to sve snimao, uspeo sam da pobegnem, zahvaljujući tom momku s kojim sam se sreo jedno 10 godina posle toga. Došao u Beograd i doživeo, počinje ono što ste malo pre u najavi rekli, da me privode državna bezbednost, vojna bezbednost, da me vode kod generala Slovenca, koji u to vreme bio direktor kontrole letenja, koji je na mene vikao, drao se, onako pretio mi, čak me je... Zašto su vas optuživali? Optužili su me da sam... Fotografija šverca na oružanja mimo Jugoslovenske narodne armije. Da, mene su optužili tog trenutka, odnosno on me najviše optuživao da sam ja ugrozio bezbednost aviona, putnika, vazdušnog prostora SFRJ i borbena dejstva ratnog vazduhoplovstva, koje su se stvarno i desila. Zato što ste bez odobrenja napustili Ljubljanski aerodrom. Zato što sam bez odobrenja kontrole letenja slovenačke, odnosno Ljubljanskog aerodroma, poleteo kao i svi ostali Adrijini avioni koji su to uradili pre mene u razmahu od minute, dve, jedan za drugim su išli. Ja sam ostao poslednji. Kontroler se uopšte nije javljao, iako sam ja regularno i redovno se njemu javljao. Međutim, ja sam poleteo i to je bila optužba da sam ja ogrozio. I to je tako trajalo sve dok trenutka, dok ja nisam izvadio svoj aparat, pitao ga da li on zna šta se dešavalo na tom aerodromu. On onako bahat, drzak i bezobrazan, misleći da se ja plašim njegovog čina, je odbio bilo kakav komentar sa mnom i razgovor. I onda sam ja taj aparat dao oficiru bezbednosti, vojnom oficiru bezbednosti, da pogleda šta je to. Onda sam dao to oficiru u civilu, državnoj bezbednosti, i na kraju dao mom šefu za bezbednost koji je bio doveden prilikom moga saslušanja. Gospodine Ignjatoviću, kad je već rat počeo, kada je krenulo da se zahuhtava u Hrvatskoj, vi ste dobili poziv od vašeg tadašnjeg direktora Jugoslovenskog aerotransporta. Jedan dobrovoljni poziv da se suštinski i vi otisnete u tu ratnu priču kao civilni pilot. Tako je. Šta vam je tada rečeno? Tako je. To je... Ako sam ja legenda po vašoj priči, to je bio čovek koji je bio još veća legenda od mene. Stevan Popov. Stevan Popov, koji je u to vreme bio direktor letačke operative naše. On je jednog dana pozvao nas nekolicinu i rekao ovako: momci, trebate meni, a svi zajedno trebamo državi. Šta je u pitanju? Rekao je šta je u pitanju. Čuvena rečenica: ako uđete u kolo, nema izlaska do kraja, ali samo da znate da može i da se strada. Hoću da čujem od vas, ne sada, nego sutra, ko je spreman na to. Sutra je došlo nas 20-ak koji smo bili spremni na to. Gospodine Ignjatoviću, imali ste koncizne zadatke. Evakuacija i civila i vojnih lica. Šta se dešavalo u tom periodu? Po 14 puta počelo se vraćali u Bosnu i u Hrvatsku. Tako je. Počelo je prvo sa vojskom. Odnosno, mi smo tada prevedeni u rezervni sastav ratnog vazduhoplovstva, pridodati transportnoj jedinici i
jednostavno smo bili izvršioci naređenja komandanta jedinice, koji je dobijao opet naređenja od više komande. Počelo je sa izvlačenjem prvo vojnika koji su iz Srbije, a zadesili se na teritoriji Hrvatske, kasnije Bosne. Počelo se sa izvlačenjem njihovih porodica koje su ostale. Onda je počelo se sa izvlačenjem opreme koja nije mogla da se transportuje kopnenim putem, da kažem, vrlo osetljiva i tako dalje. To je sve nastavljeno posle i kroz Bosnu. Na kraju svega ostao je i narod koji je bežao od metka, bežao od noža, bežao od smrti, a ni kriv ni dužan. Uopšte nije bilo važno da li je Srbin, Hrvat ili Musliman. Mi nismo tada gledali koliko smijemo vremena provesti za komandama aviona. Gledali smo samo da što više ljudi izvučemo. Jednog dana moj kolega i ja smo napravili 14 letova. To je bilo ukupno 23 sata smo sedeli za komandama. Avion koji je tada imao 120 sedišta, kolege moje i ja smo prevozili tada po 170-180 civila koje smo pakovali kako je god moglo da bude. Niko se na to nije žalio sem jednog jedinog puta iz Banja Luke kad je bio posljednji let pre nego što je Evropa rekla da će pucati po nama. I sad kad pogledate da neko sa osmehom ulazi u avion, da neko sa suzama ulazi, da neko ranjen ulazi, da vidite decu koja vrište, plaču, tražeći tate, mame. Ispričat ću vam detalj jedan. Bio je Bihać par dana pre zatvaranja. Prilazi devojčica jedna, 12 godina imala. Čiko, molim vas, hoćete uzeti i mene? Ja nemam niđe nikoga. Kako, reku sine? Samo mi je brat ostao, a otac i mater su poginuli. Bomba ih je odnijela. Pa gde ćeš, reku ljubavi? Pa čula sam da imam u Srbiji neku rodbinu. Hoćeš li me povesti? Hoću. Doveo sam ih sve u Beograd. Ova devojčica je prišla da se pozdravi sa mnom. Zagrlila me, poljubila i daje mi iz ruke 50 maraka. Da plati. Spasili ste mi, kaže, život meni i bratu. Ja vas sad molim, kogod bude gledao ovu emisiju, a zna o kome se radi, neka se jave. Vama ili meni. Gospodine Ignjatoviću, bili ste, uslovno rečeno, mobilisani, ali opet kažem na dobrovoljnoj osnovi. Dobili ste pitanje da li to želite. I to što ste radili, jasno je svima da ste radili čistog srca. Ne samo za svoj narod, nego za sve tadašnje, uslovno rečeno, Jugoslovene koji su bili pogođeni nesrećom građanskog rata. Ako se može nazvati da je nešto u tom trenutku išlo dobro, išli su dobro ti letovi kojima ste spašavali živote, do trenutka, kao što ste i sami jednom naveli, dok se nisu umešale raznorazne paravojne jedinice na svojim civilnim, humanim letovima, sretali ste razne ljude koje, vidim i da dan danas nemate problem da kažete prljave ratne profitere.
Kako pamtite te ljude? Koga ste sve konkretno sretali? Čitala sam izjavu gde govorite i o bivšem predsedniku Republike Srpske Krajine, Goranu Hadžiću, da vam je on između ostalog ostao u najgorem sećanju. Tako je. Znate, kad kažu o mrtvima sve najbolje, ja ne pripadam toj kategoriji. Ja ću vam reći, bili živi da ste najgori, bili mrtvi da ste najgori. Između ostalog, tu je i čuvena ekipa SPO-a, ratnika, svi su mrtvi. Poginuli su na frontu u ime srpstva. I kažu, država ih je ubila. Da su mene pitali, trebali su mnogo ranije da ih pobiju ako ih je država ubila. Jer nisu zaslužili svojim ponašanjem na frontu da žive ni jedan minut posle toga. Da li mi se čini da govorite o Đorđu Božoviću Giški? Tu je i Giška. Ekipa SPO-a koju je država ubila na ratištu. Tako su bile insinuacije za njegov kraj. Tako oni kažu. A zašto vam to govori? Zaveden ideologijom srpstva, kad je sve to počelo, Vuk Drašković je bio moj omiljeni političar. Uz nagovor svoga prijatelja s kojim sam odrastao, drugarom, školskim, odlazim na formiranje Srpske dobrovoljačke garde. I kad sam pogledao ljude koji su dolazili onako raznoliko obučeni, da je svako dobijao odmah čin, metalne pločice koje su tada bile oficijalne u regularnoj armiji, ja sam dobio čin majora. Tek tako, samo zato što ste se pojavili. Jeste. I zato što sam pilot i zato što sam kapetan. I sad sam major čuvene srpske vojske, SPO-a. Ali kad sam vidio okruženje svoje, Bošku, Lejnovića, Gišku, Belog Matića i slične, ja sam istupio dva koraka, bacio ono metalno parče i otišao. I posle sam imao prilike da ih srećem tako na raznoraznim aerodromima, što su bili, vraćao sam ih za Beograd, što ranjene, što u vrećama, što onako dok su glumili tamo Rambo, borce i tako dalje i tako dalje. Za Gorana Hadžića ću vam reći to da je to je bio poslednji let iz Banja Luke za Beograd. Tad sam u avionu. Zbog njega i njegove garde koja je bila tu okolo, jedno 15 njih sa dugim cevima, on je insistirao da on mora i svi njegovi da uđu u avion bez obzira, a da ja izbacim druge ljude napolje. Jer on ima prednost, jer Bože, on je predsednik. Čega? Sad skomotno mogu da kažem bande koju je vodio oko sebe i sa sobom. Jer je u to isto vreme u avionu bilo oko 100 automata za kockanje koje su se nosile u Beograd. Trebale da odnesu u Beograd. Ja sam izbacio sve te automate. Morao sam čak da pucam u automat jedan. Da im kažem da se uopšte ne šalim. Da ako treba svih 100 automata ću ispaliti šaržere u njih. Ali to neće ići sa mnom. Pošto on ide sa mnom, a njega najmanje volim da vodim sa sobom. Gospodine Ignjatoviću, pored, kao što kažete, tog defilea različitih likova iz tih nekih paravojnih struktura, vi ste se susretali i sa visokopozicioniranim vojnim licima regularne vojske. Regularne vojske i sad otvoreno, jasno i glasno kažem da mi je bila izuzetna čast, vojnička čast, što sam imao prilike da upoznam generala Mladića, da se u nekoliko navrata sa njim rukujem, da ga pozdravim vojnički, da ga odvedem do Banja Luke avionom, da ga vratim iz Banja Luke. Opet njegov odlazak iz, da kažem, JNA i prelazak u Bosni. Ja sam bio pilot koji ga je vratio za Beograd i sad ću vam ispričati. Dolazi momak na štakama, hoda jedva ka avionu. General Mladić, njegov, ajde da kažem,
šef kabineta, pukovnik, stoji pored, pričamo, ide momak sa štakama. General prilazi njemu i kaže, junače, šta je s tobom bilo? Kaže, izgubio sam noge. Bomba. General ga uzima u naručje, unosi ga u avion i stavlja na sedište, na tri sedišta koje su bila predviđena za njega. Govori pukovniku, skini tu lentu, daj mu i koliko sutra da se napiše naredba o odlikovanju. Došli smo u Beograd. General izlazi iz aviona, čeka ga Opel veliki ovaj, koji su tada imali, Jana je imala, da ga odveze negde. On kaže šoferu ovako. Ovog junaka ćeš staviti u kola i odvesti. Sećam se dobro da je rekao neko selo pored Lazarevca. Nisam zapamtio koje. Odvešćeš ga kući. A general će ići, kaže, kamionom ako treba za Beograd, jer je ovaj zaslužio da bude odvežen kući kod oca i majke, vratio se bakar živ. E sad, kad vidite tu situaciju, iskreno vam kažem, meni ne bi bilo žao da sam tad bio sa njim i da sam poginuo pored njega, jer imao sam pored koga. U isto vreme sam mu rekao, generale, ako ikad bude bilo prilike i moram zbog vas da ovaj avion proguram kroz tunel, i to ću uraditi. Tu smo se pozdravili i vojnički i, ajde da kažem onako, ne mogu da kažem prijateljski, ali drugarski. I posle toga su nam se putevi razišli. On je otišao u Bosnu, preuzeo je komandu vojske u Bosni i svi dalje znamo njegovu sudbinu. Ali je meni to ostalo do kraja života i on je za mene ostao general koga mogu da uporedim sa Mišićem, Stepom Stepanovićem, Radomirom Putnikom i svim onim herojima srpskog naroda. Gospodine Ignjatoviću, neki heroji srpskog naroda, tadašnji heroji, su vam okrenuli leđa. 5. oktobra našli ste se na udaru novih vlasti. U vašem dosijeu je stajala stavka da ste bili čovek Slobodana Miloševića, čovek njegovog režima, naklonjeni njemu. Kratka je emisija da bi govorili zbog čega su to mislili, ali šta se sa vama desilo nakon 5. oktobra? Pa doživeo sam takav progon da mogu da ga poredim otprilike sa progonom kad pustite zveri na čoveka. Znači, morao sam da čuvam sebe, svoj posao i da zaštitim i porodicu svoju. Jer su bili nemilosrdni. Od toga da su me stavili na spisak za otkaz, za prekovremeno penzionisanje, za izbacivanje iz firme. Dva puta sam skinut sa procesa unapređivanja, odnosno sa školovanja za drugi tip aviona. A znate šta je najgore u tome? To su sve radile moje kolege. To su sve radile moje kolege koje su isplivale u tom dnu ljudskosti i reke u kojoj smo svi živeli. Isplivali su na površinu kao verni, odani, priznati, demokratski orijentisani ljudi koji su živeli u paklu do tada, a onda su čekali svoj trenutak. Gospodine Ignjatoviću, za vreme NATO bombardovanja 99. godine, tada započinjete ovoga puta ne spašavanje civila, nego JAT-ove flote. Kako? Opet, kolege, da li ste spremni da ginete? Jesmo. Za koga? Za našu kompaniju, za našu državu. Spremni, idemo, izvlačimo avione
Vidjet ćemo šta će biti. Slučajnost, kako sam u Ljubljani bio, pobegao, e tako sam ovde sa mojim kolegom Savom Ostojinom i Mihajlom Rogićem i Bobanom Živanićem. Prvi poleteo i uspeo da prođem, da nas zlotvori nisu oborili. Moram da spomenem, kad su se poseda određivale ko će s kim da leti, Boban Živanić je rekao, ako treba da se gine, hoću da budem sa njima. Svesno ste rizikovali život. Znali ste da mogu da vas gađaju, bez obzira što ste civilni. Apsolutno. To je bila... Da biste spasili avion kao avion. Apsolutno, da vam kažem, komentar pokojnog generala Bilbije, koji je tada bio direktor, da kažem, kontrole letenja i faktički komandant vazdušnog prostora ove države, on je otvoreno, jasno i glasno rekao, momci, ništa ne mogu da vam garantujem, jednostavno centri veze su uništene, jedino što vas molim to je da što pre po poletanju dostignete 4.500 metara, da izbegnete bar ove naše partizane iz, sa Kosmaja, Avale, oko Avale, koje imaju prenosne sisteme da mogu sa ramena da pucaju i da vas obore. Jer, znate, u ratu, kad dođu ljudi, oni ne razmišljaju puno ko je taj u avionu, kakav je taj avion, on čuje zvuk i onda se oseti ugroženim i on se brani. Ja to apsolutno razumem. Kao što sam razumeo posle dugo vremena svoju ludost, da sam otišao, a onda shvatio da sam ostavio dete od 9 godina i suprugu u zgradi u bloku 45, gde je od 85 stanova bilo samo 5 porodica. A ja sam je molio da ode i ona odatle. A ona je odgovorila, ne, moja porodica je ovde i ja ostajem. Gospodine Ignjatoviću, hvala vam na ovom vrlo upečatljivom i emotivnom razgovoru. Hvala i vama. Ne zamerite. Suze su bile jače od mene. I još jedan put molim, ako se ta deca negde pojave, eto, voleo bih da ih vidim pre smrti. Hvala vam najljepše.